Ok, dobro jutro svima. Samo namislim. Ili dobar dan, kako kome, kako ko navik odustaje, ili? Ok, ja želim danas da pogledamo iz prve poslanice Timoteju, tako da možete tamo krenuti. Prva poslanica Timoteju, prva glava, od 12 do 18. Rod je prošli put sinu spomenuo Jovana Krstitelja, ili, koji je došao i najavio dolazak Isusa Hrista. A Isus Hrist je došao i donao nam je radosnu vest. I spomenuo je takođe da problem sa Izraelom je bio ono što su radili, jer je njihova loša dela. Međutim, postoje dublji problem, a to je nešto što Jovan nije mogao da promeni, a to je stanje njihovog srca. Tako da on ih je krstio kao neka spoljašnja manifestacija, je li nešto što je on mogao da uradi, ali je rekao doći će onaj koji će vas krstiti sa duhom i sa ognjem. Isus Hrist koji će da promeni naša srca, ono što je u nama. I ono što želim da pogledamo danas jeste to na primjeru apostola Pavla. Ili kako je evanđelje promenilo njega. Kako je rešilo problem loših dela, kako je rešilo problem srca, obnovilo srce, obnovilo delo, obnovilo srce. I treća stvar, kako je obnovila funkciju za koju smo stvoreni. Evanđelje rešava sve naše probleme, sve što je uništeno grehom, prvim grehom, našim grehom, sve što je uništeno, evanđelje, Božja radosna vest u Isusu Hristu rešava naše dela, rešava naše srce, međutim, obnavlja nas da živimo i postojimo za funkciju, za svrhu za koju nas je Bog stvorio. I to hoću da pogledamo kroz primjer apostola Pavla. Ok, hajde da se pomolimo. Bože, hvala ti za tvoju reč. Hvala ti što ona živa i delotvorna. To nije neki roman koji proučavamo, nego tvoja reč je kao hirurg koji otvara srce, otvara mozak, ulazi unutra i vrši krupne prepravke. Obnavlja da to može da funkcioniše kako i treba. Ja te molim da tvoja reč danas u nama proizvede to delo. Bože, hvala ti što tvoja reč ne zavisi ni od koga. Ne zavisi od onog koji prenosi poruku. Bože, ti si govorio kroz magarca. Bože, ja te molim da ti danas govoriš našim srcima direktno. Bože, sretni nas tamo gde se nalazimo, tamo gde se nalazimo u našem putu. Bože, ti si presreo apostola Pavla njegovom putu za Damask dok je išao i progonio hrišćane. Molim te, presretni danas na našem putu, gde god da smo na našem putu, gde god da se krećemo. Ti nas sretni, objavi nam se i dotakni naša srca. Bože, vrši te prepravke u našim srcima koji su nam toliko očajnički potrebni. Bože, ne možemo sami sebe da menjamo, nemamo pojma, Bože. Promeni naš um, promeni naše srca. Govori nam ovog jutra, odagni svu pospanost, sve brige sa kojima smo došli, sve odnesi, Gospode, i neka budi samo ti sad uzvišen i proslavljen. U tvojom imenu, Isuse. Amin. Ok, hajde pročitam 1. Timoteju od 12. stiha. Zahvaljujem onom koji mi je za to dao snagu, našem gospodinu Isusu Hristu, što me smatrao dostojnim poverenja i uzeo me u svoju službu. Sad, u ovom tekstu ima dosta onako kontroverznih delova kojima bi mogli jako dugo da raspravljamo, to je hrišćanstvo raspravljalo iz 2000 godina, to ćemo sve da preskučimo, to nas sad ne interesuje. I 13. stih. Mene, uzeo me u svoju službu, mene koji sam prije bio hulitelj, i u zagradi piše na hrvatskom prevodu Boga, progonitelj i nasilnik. Ali sam postigao milosrđe, jer sam delovao iz neznanja, kada još nisam imao vere. I to preobilno beše milost našeg gospodina, zajedno sa verom i ljubavlju kojima je koren u Hristu Isusu. I u nekim prevodima kaže da je preobilno primio milost Božju zajedno sa verom i ljubavlju. Sigurna je reč i zaslužuje punu veru. Hrist Isus dođe na svet da spasi grešnike. Od njih sam prvi ja, a postigao sam milosrđe upravo zato da na meni prvome Hrist Isus pokaže svu svoju strpljivost za primer onima koji će verovati u njega da postignu život večni. 17. stih. Kralju vekova, besmrtnome, nevidljivome, jedinome Bogu, čast i slava u vek vekova. Amen. Do 17. stiha. I ovo ćemo vidjeti, znači šta je, imamo tri dela ovde, šta je Pavle bio pre, Boga je sreo i šta je Pavle sada. Neka transformacija se tu desila i transformacija mora da se desi, ako imaš Svetog Duha u sebi. Šta je Pavle bio pre?
Kaže, bio sam hulitelj, bio sam progonitelj i bio sam nasilnik. To su poprilično oštre ocene o samom sebi. Ukratko ćemo pogledati svaku ocenu. Šta znači da je hulitelj? To je odnos prema Bogu. Kad huliš, ne huliš komšiju, jeli neku, kad se kaže za nekog da on huli, to se odnosi na Boga. On je bio hulitelj Boga. E sad, malo tu da stanemo. Zar on nije bio onako revnosan za Boga? Koji znamo, on je bio od farizejske sekte, od farizejske stranke. Farizeji, šta je njihova ideja bila? Ono čemu su bili potpuno posvećeni? Da će svaku stavku zakona da ispune, jer hoće da služe Boga. Pa su uzeli kim i ono sve najsitnije merili desetak da slučajno ne pogreše. Znači, totalno posvećeni ispunjavanju svake najsitnije Božje zapovesti. Kako je on onda bio hulitelj Boga? Čak on je svoj život posvetio tome da proganja, to ćemo posle vidjeti, one koji ne slušaju, koji se odriču ili odlaze možda od Božeg zakona kako je on shvatio. Znači, on je bio potpuno revnostan za Boga. Zašto kaže za sebe da je hulitelj Boga? Ja mislim da je ovo ovaj razlog. On je bio revnostan prema Bogu i služio je Boga ne iz ljubavi prema Bogu, nego iz samopravednosti, iz samoljublja. Činivši to, on je bio velik u svojim sobstvenim očima. Bože, vidi šta ja radim za tebe. Ja držim zakon, znači svih 10 zapovesti, svih 600 ili koliko zapovesti bilo, držim ih, molim se, radim sve ove stvari za tebe, izgaram za tebe, ja sam dobar čovek. Je li kad činimo neke dobre stvari, počinjemo da imamo taj neki osjećaj, wow, nisam ni tako loš. Kad čitaš Bibliju svako jutro i uspeo si u tome mesec dana ili si postio nedelju dana ili si postio dve nedelje ili si postio duže, jeli, i moliš se svako jutro, imaš taj nešto, dolazi neki glas u nama, wow, kako si ti dobar. Jeli? I onda se sretneš s nekim koji već ono tri meseca ne zna gde mu je Biblija. Jeli, ja se sećam, Greg kad me zvao, dođem u Sombor. Malo sam bio tu puku sa, u svom odnosu sa Bogom. I on mi rekao, brate, dođi u Sombor. Ja sam rekao, čovječ, ne znam gde mi je Biblija. Ti me zoveš, dođem u Sombor. Imaš pravo da znaš koga zoveš u Sombor. Ja ne znam gde mi je Biblija. Evo sad da mi kažeš, aj čitamo Bibliju zajedno. Ja bi onako, ok, gde sam ostavio Bibliju. I onda mi on rekao, odlično, treba mi takvu osobu koja je iskren, nađe Bibliju i dođe u Sombor. I ja sam rekao, brate, dosadan si ko muva, znači, godinu dana kasnije smo bili u Somboru. Ali kad sretneš tako nekog, onda ima nešto u nama da posmatramo da onu drugu osobu, ta osoba nije tako dobra, ja sam mnogo bolji. Jer ja ispunjavam neke svoja pravila koje sam postavio, a ova druga osoba ih ne ispunjava. I ja mislim da on je bio samopravedan i radio te stvari iz samoljublja, jer je ljubio samog sebe, volio samog sebe, radi samog sebe. Jer kad radiš takve stvari, dobio je osjećaj svoje vrednosti. I osjećaj svoje vrednosti je crpio iz onog što je radio. Ne iz Božjeg odnosa prema njemu, nego iz onog što je on radio. I to je hula na Boga. To je hula na Boga. Taj stav samopravednosti, samoljublja je hula na Boga. Zašto? Zato što Boga činiš manjim nego što jeste. Bog je svet, Bog je velik i ne možeš da mu priđeš. Kad ja kažem, o Bože, kako sam ja divan, radim sve ove stvari za tebe, sad ću steći tvoju naklonost, činim Boga jedno malim, manjim, manje svetim nego što jeste i hulim na njegovu svetost i činim sebe većim nego što ja jesam, jer ja, eto, mogu da dosegnem Boga. I zato ja verujem da on za sebe kaže, ja sam hulitelj Boga, i u Rimljanima 7. glavi se on malo bavi sa time, 7. glava 9. stih gde kaže, dok nije bilo zakona, bio sam živ, kad je došao zakon, umro sam, ali da ne ulazim u to, ali možete čitati za sebe. Ok, on je bio hulitelj, on je shvatio, ja sam u stvari, u svoj pravednosti, samo pravednosti, u svom držanju zakona, ja sam u stvari hulio na Boga, na Božju svetost, i sledeća stvar kaže, bio sam progonitelj. Šta to znači da je progonitelj? To je odnos, znači malo pre što smo videli je odnos prema Bogu, progonitelj je odnos prema crkvi. Sad kad kažemo crkvu, ok, odnos prema crkvi. Odnos prema Hristovoj mladoj. Odnos prema Hristovoj nevesti. Znate kad imate nekog moćnog čoveka, pa se posvađaš s nekom
ženom i onda ti neko šapne, to je devojka od onog političara. I na put se onako počneš lepše ponašati, jel? Ne želiš da se loše ponašaš prema mladoj devojci, nekog moćne osobe. Znači, on je progonio crkvu Hristovu, stvoritelj sveta, znači, pravi sebi crkvu, pravi sebi nevestu i on progoni Hristovu nevestu. Znači, strašan greh, progonio je Hristovu nevestu. I znamo, znači, on je bio ubica, on je hvatao ljude, mučio ih, dok nisu hulili na Hristovo ime. Gorio je time da progoni, kaže, da uništim crkvu. Ne samo da on je hteo da uništi crkvu. I u toj vatri, u tom besu, prema mržnji, prema crkvi, prema Hristovoj crkvi, on je dobio papir ili dozvolu od starešine Jeruzalima da ode u Damask i da tamo progoni Hristovu crkvu. To je ono što on govori o sebi. Treća stvar, kaže, ja sam bio nasilnik. To je odnos prema ljudima. Odnos prema Bogu, odnos prema Hristovoj crkvi, odnos prema ljudima, nasilnik. Arogantan. Znači, da smo sreli Pavla pre Hrista, ne bi volili da se družimo sa njim. To je ono što kaže za sebe, ja sam bio odvratna, odvratna osoba u svim aspektima postojanja, prema Bogu, prema crkvi, prema ljudima, odvratan, mrzeli biste me. I ono šta kaže u 15. stihu za sebe, sigurna reč zaslužuje punu veru, Hrist Isus dođe na sve da spasi grešnike, od njih sam najveći ja. Znači on, ovaj sad zaokružuje svoju priču malo kasnije, jeli, u 15. stihu zaokružuje priču o sebi. Ja sam bio hulitelj, ja sam bio progonitelj, ja sam bio nasilnik. U stvari, ljudi, da vam kažem, od svih grešnika na ovom svetu što su postali, postoji, što će postojiti, ja sam najgori grešnik. To je kako on vidi sebe. I sad, moje pitanje jeste ovo. Da li je to objektivno ili je to subjektivno? Da li je Pavle bio gori od Hitlera? Ili, ne znam, od Sadama Husajna ili od vođe Isisa, koji seku glave ljudima. Objektivno, da li je on grešniji od njih? Ako postoje neke lestvice greha, je li, gde se Pavle nalazi na toj lestvici greha u odnosu na tog Abu Bakira, ili kako se zove, vođe Isisa, Sadam Husein, Hitler, je li Pavle stvarno bio najgori? Odmah da vam kaže, nemam pojma. Znači, ne znam. Ali ono što je meni tu intrigantno, Pavle za sebe kaže ja sam najgori, to može da bude da je objektivno tačno, ali definitivno, znači subjektivno, on ima taj osjećaj, ja sam najgori od svih. Jeli? I malo tu hoću da zastanem. Imamo Božju svetost, Bog je maksimalno beskonačno svet, čist, bez mane, beo, skroz. To je Bog. I imamo našu grešnost. Sad zamislite sliku, ja nemam PowerPoint, ali gore je Bog, maksimalno svet, ima onaj znak za beskonačno, tu smo dole, mi, potpuno grešni. Biblija kaže smo mrtvi u svojim gresima. Kaže, nema ni jednog koji traži Boga. Znači, potpuno smo pukli, potpuno mrtvi, potpuno pokvareni, jeli, odvojeni od Boga. Znači, tu je Bog, tu je čovek, nevjerovatno velika provala, ne može preći s jedne na drugu stranu. I onda negde u nekoj tačci svog života ti si shvatio da si ti grešan. I shvatio si da je Bog svet i shvatio si da ne možeš da dođeš do Boga. Je li tako? I zbog toga si zavapio Isusu Hristu. Jer je Isus Hrist most između nas, grešnih ljudi, i presvetog, svetog Boga. I ti si zavapio Hristu. Sad, u tom momentu, kada si shvatio svoju grešnost, i shvatio Božju svetost, i shvatio potrebu za Hristom, jeli, koliko si shvatio svoju grešnost? Da li smo zaista shvatili svu dubinu naše grešnosti? Ili smo shvatili jedan deo toga? Ja mislim da u početku shvatimo jedan deo toga, ne shvatamo sve. I da li sam ja potpuno shvatio koliko je Bog svet? Pa nisam imao pojma. Ja sam samo znao da ovako grešim ne mogu pred Boga. Ali, realno da vam kažem, nisam mislio da sam veoma loša osoba. Ja sam se molio, Isuse, potreban si, hoću da te sledim, a brate, oni tamo ludaci, ovakvi, onakvi. Ja sam poprilično dobra osoba, bio u mojim očima. Shvatio sam da sam grešan, ali ne skroz. A i radio sam i dalje mnoge stvari koje sam tek kasnije shvatio da to ne može. Jel'i?
Znači, delimično sam shvatio Božju svetost, delimično sam shvatio svoju grešnost. E sad, kako je tekla, kako teče vreme, ono što mora da se dešava hrišćanima jeste da sve više otkrivam koliko sam ja u stvari grešan i koliko mi je Bog oprostio i koliko je Bog svet i koliko mi je potreban Isus Hrist. Kako to sve, u početku sam zahvalan Isusu za milost, hvala ti se što si umro za mene, hvala ti za tvoju ljubav i kaže mi volimo Boga jer on prvo volio nas. I onda moja reakcija jeste ja volim Boga nazad. Međutim, kako ide vreme, ja bi trebalo još više da shvatim Božju svetost, jer kad se približavaš svetlu, Bog je svetlo, kad se približavaš svetlu, ti shvataš koliko je svetlo jarko, a sve više vidiš koliko si ti nesavršen, kako ti kosa stoji ovako, pa treba da očistiš nos, jeli, pa ti viri nešto iz viri ti ovaj skakavac, ovaj, jeli, od sinoć, ovaj, nogo od skakavaca, pa vidiš, pa se malo uljudiš, šta znam, kako se približavaš svetlu, bolje vidiš jačinu svetla i svoju nesavršenost, i onda ukapiraš, wow, Isus, Bog mi je oprostio mnogo više nego što sam ja mislio da mi je oprostio. Isuse Hriste, hvala ti. Da, presen ti se zahvalio, ali sad stvarno ti hvala za tvoj krst, za milost. Wow, ti si me volao mnogo više nego što sam ja mislio da si me volao. Sad, volim te nazad ja sad više nego što sam te voleo pre. To je ona prirodna reakcija. Ja sećam kad sam kad sam živao sa mojim roditeljima, stalno sam se svađao s njima. Jeli, ja ništa novo nisam rekao, svi ste se svađali svojim roditeljima kad ste odrastali. Jeli. I onda sam se ocelio. I onda sam mislio, wow, jel sad se više nismo kačili, jel, i mama mi je rekla, molim te, sine, dolazi nedeljom na ručak, da zadržimo odnos. Ja sam rekao, super, znači neću odbiti ručak, naravno. I nedeljom sam dolazio na ručak, na ručku, znate, nedelju danas se ne vidjamo i onda sedneš na ručak tamo sad, dva, uživaš u hrani, pa nema baš mnogo čemu se možeš zakačiti. Naš odnos je postao mnogo lepši nego pre. Ja sam pomislio, wow, kako sam ja dobar. Baš sam dobro, više nisam tako sebičan i ne dolazim kući samo kao u hotel na hranu, u stvari dolazio sam, jel? Baš sam imao lepo i onda sam se oženio, jel? Možda ste čuli već tu priču, ali ta naša prva svađa je bila oko toga koliko će biti pojačan zimi, koliko će termostat, na koliko će da stoji. Ja sam navikao 19-20, ja sad dođem tamo u sobu, vruće mi je, kuvam se, znojim se i ono stoji na, ne znam ja, 26, 7, 8 hiljada, znači, skroz povišeno. Ja onako stanem tamo, razmišljam, kako se ovo okrenulo? Znam da ja nisam okrenuo, kako se ovo moglo okrenuti? Znate, kad si sveže venčan, pa još ne kapiraš da je tu živi druga osoba, kako se ovo moglo okrenuti? Pa možda kako sam ja prolazio, pa sam zakačio ili nešto, pa se ne sjećam, se ja vratim 19, i otišao, vratim se nazad, I okej mi, znači sad spustila se temperatura, malo kasnije ponovo vruće, ponovo se znojem, znači ne, iskačem svoje kože. A dođem ponovo u termostat, pogledam ga, 26,7 ponovo. Pa nije se moglo ovo desiti dva puta u jednom danu, znači da slučajno ja očešem i da okrenem na baš 26. I onda pitam, Tanja, šta se ovo dešava? Kao, što je, pa ja sam okrenula, meni je hladno. Ma ne bre, meni je toplo. I onda prva svađa je bila u vezi hladno, toplo, inače da vam kažem, ta svađa traje sve do dan danas, znači to nikad nije rešeno. Zatim oko peškira, čiji je peškir, čiji, jeli? E, koristiš moj peškir, ali dobro, to je moj peškir. I to je bila prava, ne, to je moj peškir, to sam ja donao od moje mame, taj peškir. A vi, Tanja, uzela da li sad je moj? Kako misliš sad je tvoj? Pa to je dalje moj peškir. Ne, ali moje, ja ga sada koristim, misliš sad ga koristiš, po tom smislu je sada tvoj, da bre, okej. Okay. I onda sam ukapirao, čovječe, sebičan sam. Bog mi je otkrio da sam sebičan i onda sam probao da dam Bogu da radim na moje sebičnosti. I onda sam postao dobar. I onda se rodila Viktorija. I mislio sam, ja ću biti odličan otac, pošto ja sam dobar. Jeli? I onda ova se dreče noću, u 3 ujutru. Ja se probudim i razmišljam, garant će ovo ustati pre. Samo treba da se smirim, da se ne pomeram, da ne mislim da sam budan. I napučujem, ona ustaje i odlazi. I okrenem se na drugu stranu, nastavim da spavim. I to se tako dešava, ne ukapiram. Zoli, pa ti jesi sebičan. Još uvek. Ne, ja sam mislio da smo to rešili. I onda ja radim na tome.
dođe, ne znam, Viktor je traži da jede, ja nešto radim. Tate, ja sam gladna, važi, sačekaj malo. Pola sata kada se, tate, ja sam gladna, aha, super, spremite se, tate, nešto, samo sad nešto mi je važno da radim, znaš. I vidite, otkrivao sam kroz situacije da ja jesam i dalje sebičan i onda sam radio na tome, dao sam to Bogu. I onda sam ponovo postao dobar u svojim očima. I onda se rodila Anastazija, ista priča se nastavila. I ljudi, ista priča se nastavlja i dalje, i dalje, i dalje. Ne samo u vezi sebičnosti, u vezi mnogih drugih stvari. Ja sam sve više zapaljen nad Božjom milošću. Bože, što si me spasio? Ja sam odvratan grešnik. I to, ja verujem da je to ono o čemu Pavle priča. On je, prolazilo je vreme i on je sve više bio blizu Bogu i sve više je shvatio kolika je velika bila Božja milost. Sve više, ono kao kad ljuštite luk, jeli, oljuštiš onaj spoljni deo suvi, ono otkriješ da ima malo sad još tu nekog trulih delova ispod, oljuštiš i to, pa vidiš da ima i sledeći sloj koji malo, pa na kraju ti ne ostane ništa, jeli. Ja mislim da do toga treba dođemo, da ne ostane ništa od mene. Da jednostavno, Bože, koliko sam grešan. I ja verujem da, i ako posmatramo Pavlov život, on je u početku svog života rekao, ja najmanje od svih, svoje hrišćanske karijere, tako kažem, rekao, ja najmanje od svih grešnika. To delo je skromno, je li tako? Međutim, biti 13. ili 12. kako sad već računamo, u hrišćanskoj svetu na 13. mjestu, to uopšte nije loša pozicija. Ja sam 12. i 13. od svih hrišćana, to uopšte nije loša pozicija. Malo kasnije u svom hrišćanstvu je rekao, ja najmanje od svih hrišćana. Tu je, već vidimo neku dozu skromnosti, on je shvatio, ja odvrtan sam, jel, posmatra drugi ljudi i razmišlja, čovječe, kako su oni dobri, ja sam taj koji sam grešan, koji me treba Božja milost. Ovo je pri kraju svog života, jel, svoje karijere, i on je tu je rekao, znate šta ljudi, ja sam od svih grešnika što postoje, ja sam najodvratniji hulitelj, progonitelj, nasilnik, jel, to je ono što sam ja. I onda se desila Božja intervencija. U 13. stihu. Ali sam postigao milosrđe, to jest mene koji sam pre bio hulitelj i tako dalje, ja sam postigao milosrđe jer sam delovao iz neznanja kad još nisam imao vere. I to preobilno beše milost našeg Gospoda zajedno sa verom i ljubavlju kojom je koren u Isusu Hristu. Drugim prevodima kaže da se izlila na njega milost Božja. Se izlila i vera i ljubav. Jednostavno, da li je Pavle tražio Isusa Hrista? Doći da otkrije Isusa Hrista. Je li ga tražio? Nije ga tražio. On je tražio ljude koji traže Isusa Hrista. I što ih je tražio? Da ih dokrajči. Znači, on nije osoba koja je tražio Boga u tom smislu, kako mi sad razumemo da traži Boga. Isus je presreo njegov put. On je išao u provaliju, a Isus je odlučio da stane ispred kamiona u kojem se on kreće, i da razbije kamion i da ga istere napolje i da mu kaže, šta radiš bre? Kude si krenuo? Isus mu je otvorio oči da on može da razume da je Isus Hrist Mesija, Boži sin. I tu se desila promena i desila se transformacija u njegovom životu. On je uvideo vrednost Hrista. U Filipljanima 3, 3. glava 7, 9 kaže, sve što sam do sada smatrao vrednim, sve što mi je u ovom životu bilo vredno. Sad zamisli ti, šta god, kad ti kažem šta ti je u životu vredno, šta god da ti je došlo na površinu uma, kaže, sve to, sve sam smatrao smećem. I reči, ono, izmet, naspram Hrista, naspram toga da poznajem Hrista. Kako se to desilo? Pa Bog je ušao u njegov život, intervenisao u njegovom životu, ne zato što on to zaslužuje, ne zato što je tražio Boga, ne zato što je bio bolji od ostalih, ne zato što je on prokljuvio stvari Svetog pisma, ne zato što je imao ispravnu teologiju, nego zato što se Hrist smilovao. I Bog intervenisao u tvom životu jer ti se smilovao. Kad odem u nebo i pita me Bog, otkud ti ovdje, ja neću moći sreći, pa bio sam dovoljno pametan da shvatim proročanstva. Bio sam dovoljno pametan da shvatim da si ti ili ja sam bio plemenitiji od drugih. Ne, Bog mi se smilovao, ja nemam pojma zašto. Ljudi, ja dan danas
sednem nekad, molim se, plačem Bogu i kažem, Bože, zašto se mi pokazuje milost? Nemam pojma. Nemam pojma, ali radujem se u njoj. Bog ti pokazuje milost. I prestroje tvoj život, otvorio ti oči, dao ti da možeš da vidiš koja je vrednost Isusa Hrista, dao ti je promenu u tvom srcu. I sad ono što bi ja volao, možda malo više se fokusiram, jeste, šta je ono konkretno što Evanđelje radi? U 15. stihu kaže, sigurna reč zaslužuje punu veru. Hrist, Isus, dođe na svet da spasi grešnike. Od njih sam prvi ja. Da spasi grešnike. Od čega je nama potrebno spasenje? Što nam je potrebno spasenje? Od čega? Od nas samih, ok? Od nas samih, da ne možeš da prepisuješ od Gorane. Rekao si isto što i on, čuo si ga pa si. Od čega nam potrebno spasenje? Ajde da čujem neku glasno da kaže. Od greha, od kazne. Ko je rekao od kazne? Bravo. Od kazne. Sad je ono kao, pogađajte šta je meni u umu, je li? Gledajte, u Rimljanima 1.18 kaže da gnev Boži dolazi na svaku nepravdu i bezbožnost. Rimljanima 1.18. Gnev Boži. To zvuči meni mnogo gore nego kazna, je li? Jedno je kad ja kaznim moje dete, ono, jer, ne znam, dobila lošu ocenu, pa kažem, slušaj, dete, i dalje te ja volim, sve okej, okay, ali mesec dana ribaš tepih, ili nemam pojma, daj mi neku kaznu, je li, ili ne možeš ovo, ne možeš ono. Ali ovde kaže gnev Boži. Zamislite ono crtanim filmom, kad je ono, bik neki onako sve, onako, diše napolje sa gnevom, sad će da pokosti onog toreadora. Gnev Boži dolazi. Vidite, mi imamo jednu pogrešnu sliku o Bogu, ne kažem da vi, ali svet, i uvlači se to u hrišćanstvo, da je Bog tolerantan. Je li po Bog voli svakog? Bog je ljubav. I onda zamišljamo Boga kao neki senilni deda sa dugom bradom, koga možeš da zafrkavaš i da ga vučeš za bradu, da on kaže nešto, pa ti se na kraju ipak, a okej, okay, dete, ajde ti si meni, unuk, daću ti to što si hteo, iako nisi ispunio ništa što sam tražio, nema veze, ja tebe volim. I mislimo, Bog je tolerantan. Pa Bog nije tolerantan. Znači, ako imaš ideju o tolerantnom Bogu, to odmah izbriši svojeg uma, Bog nije tolerantan. Bog je dugotrpljiv. I to je veoma različito. Bog dugo trpi greh, ali na kraju dolazi i kazniće, u gnevu će kazniti svaku nepravdu i svaku bezbožnost. Tu imamo i sad dva problema. Prvi je nepravda, drugi je bezbožnost. Šta je nepravda? Nepravda je ono što ti radiš. To su tvoja dela. Bezbožnost, koren reči znači bukvalno ovo, nepoštovanje prema Bogu. To je nešto što se nalazi u tvom srcu. Jer zašto grešim kada grešim? Zato što ne poštujem Boga. Nemam poštovanje prema njemu. Tako da ja imam dva problema kao čovjek. Imam problem sa svojim delima, ali imam problem i sa svojim srcem koje ne poštuje Boga. Isus Hrist je došao da reši naše probleme. Došao da reši oba problema. Kaže ovako u Rimljanima 3.22. I u drugoj Korinćanima, ali drugu Korinćanima ću da pročitam. Ima tu dosta stihova koji se bave tim, ali nećemo ih čitati. Drugu Korinćanima 5.21. Kaže, njega, govori Isusu Hristu, znači Isusa Hrista, koji je bio bez ikakvog greha, Bog učini mesto nas grehom, da mi u njemu postanemo pravednošću Božjom, ili da mi u njemu postanemo pravednost Božja. Rimljan 3.22 i gomila drugih stihova se bave sa time. Rimljanima 4.25, a još to da pročitam. Koji je predan, znači Isus Hrist, zbog naših greha i koji uskrsnu radi našeg opravdanja. Šta se tu dešava? Dolazi do jedne zamene. Isus Hrist je primio na sebe kaznu za moje grehe, a ja na sebe, ako sam u Isusu Hristu, primam opravdanje, to jest pravednost Božju. I da skratim priču, to znači ovo. Bog je tretirao Hrista kao da je sagrešio sve grehe koje si ti sagrešio. Znači, svi greši, samo seti se stvari od kojih te je sramota, od stvari koje ne želiš da drugi ljudi znaju,
stvari koje znaju samo ti i Bog, stvari koje te muče, stvari svoje prošle, sadašnjosti, šta god, Bog je tretirao Hrista kao da je on to učinio. Znači, sve što si ti učinio, Bog je tretirao Hrista kao da je on kriv za to. A tebe tretira kao da si živeo pravedno kao Hrist, što je živeo pravedno. To je ta zamena. Dešava se zamena. Tvoji gresi idu na Hrista, Hristova pravednost dolazi na tebe i u drugoj glavi Galacijanima 16 kaže, to se dešava verom. Verom. Ne religijom, ne tvojim delima, ne tvojim zaslugama, nego eto tako. Bog ti da veru, Bog ti da milost i on to učini za tebe. Je li to radosna vest? Je li to radosna vest? Da ne trebaš ništa da radiš, da mi neko kaže, uradi ovih 10 stvari, pa ćeš primiti nebo, pa ne mogu da ih uradim. Jesi ikad probao da živiš pravedno? Ne možeš da živiš pravedno. Ali u veri, u Isusa Hrista, to je ono što se dešava. Tvoj greh odlazi na Hrista, a Bog tebe tretira kao pravednika. Kakvog pravednika? Kao da si Isus Hrist. Jeli? Billy Graham jednom na jednom skupu pričao ovako. Govorio o radosnoj vesti, onda je postavio pitanje, koliko među vama ste pravedni kao ja? I znate šta, Billy Graham, ne znam koji znate, ali znači, to je bila velika, veoma uticajna osoba u hrišćanskom svetu. Hiljade i hiljade ljudi su postali hrišćani kroz njega, propovedao je nacijama, znači, veoma uticajan čovjek. I na jednom skupu govorio, koliko vas je pravedno kao ja? E sad, većina nas ne bi se usudila da dižemo ruke, jeli? Ali par osoba je diglo. Neke osobe su podigli ruke, pravedan sam kao Billy Graham. I onda on rekao, ok, važno, koliko vas je pravedno kao apostol Pavle? Tu su sad već neke ruke popadali. Jel, ok, apostol Pavle, nisam tako pravedan. I onda postavio sledeće pitanje, koliko vas je pravedno kao Isus Hrist? Ruke dole. Ali ovo je radosna vest. Bog te tretira da si pravedan kao Isus Hrist, jer si u njemu. Ti si pravedan kao Isus Hrist. I to je proglas. Ti znaš da ti to nisi. Je li tako? I tvoja žena zna da ti to nisi, tvoj komšija. Ali ovo je sudski proglas koji Bog na nebeskom sudu proglašava. Kaže, Goran, pravednik, jer je Isus u Hristu. Znači, kad dođemo na sud, ti imaš advokata, imaš tužitelja, na kraju tamo stoji sudija koji kaže, Zoli, pravedan si. Ti znaš da nisi pravedan, ali si opravdan. Proglašen si pravednim. Što znači, Bog rešava problem tvojih greha. Svega onoga što si ti učinio, Isus Hrist je kriv. Ima jedna priča u Novom Zavetu, gde je kralj pozvao ljude na gozbu. Jer i tamo se pojavio jedan lik koji mi je rekao, ej, nisi se obukao kog treba, ajde napolje. Izbacio ga je sa te gozbe. O čemu se ovde radi? Radi se o tome da su tada imali običaj, kad se dolazi na svadbu, da budeš obučen u odelo koje ti da domaćin svadbe. Znači, domaćin svadbe te činio dostojnim da uđeš na svadbu. A ovaj čovek se nekako prošvercovao i bio je u sopstvenom odelu tamo na svadbi. I kad ga je video u sopstvenom delu, izbacio ga napolje. I to je ono što Bog radi nama. Ti nisi pravedan, ali Bog uzima Hristovo odelo pravednosti i oblači te u njega i kaže, dostojan si da uđeš na svadbu, da uđeš na večeru. I kaže u Jevrejima, odvažno, znači odvažno pristupajte prestolu milosti. Šta je prestol milosti? To je tamo gde sedi Bog Otac. Znači, u njegovo ono intimnije prisustvo. Kako može da uđeš unutra? Kaže, odvažno uđi unutra. Kako naše deca ulaze u sobu?
ono je, ulaze stidljivo, sramežljivo, ne, oni otvaraju vrata i upadaju unutra, ulaze odvažno, kaže, tako može da pristupiš ocu, zašto, zašto si pravedan, ti, tvojim delima, zato što daješ desetak i ne znam ja, trudiš se, ne, zato što je Isus Hrist uzeo na sebe svoje, tvoje grehe, a tebi je dao svoju pravednost, pravedan si, i to je radosna vest. I kad te Sotona napadne, kaže, nisi dostojan Boga, ti kaže, da, u pravu si, nisam dostojan Boga, ali Hriste, hvala ti za pravednost koju si mi ti dao. I odvažno uzi u prestolje. To je prvi problem što imamo, znači naša dela. Međutim, ja imam i dalje problem srca. Srce koje ne poštuje Boga. U Jovanu 3.5 kaže da smo, da ako se ne vodiš, ne rodiš od duha, Isus kaže, Nikodemu kaže, ako se ne rodiš od vode i duha, nećeš baštiniti nebesko kraljevstvo. O čemu se ovde radi? Ezekijel 3.6, 25. glava. To ovde Bog daje proročanstvo Izraelu. I kaže ovako, poškropit ću vas vodom čistom da se očistite, očistit ću vas od svih vaših nečistoća, od svih kumira vaših. To je čišćenje vodom. Znači, sve te loše stvari koje radite, sve te kumire koje slavite, sve te stvari očistit ću vas od vaših greha. Jeli? Međutim, ne samo to. 26. stih kaže, daću vam novo srce, nov duh udahnuću u vas, izvadiću iz tela vašeg srca kameno i daću vam srce od mesa. Duh svoj udahnuću u vas da hodate po mojim zakonima i da čuvate i vršite moje naredbe. Isus Hrist kad u Jovanu 3.5, ako niste rođeni od duha i od vode, on referiše na ovaj Ezekijel, znači, Bog, ako se ne rodiš od Boga, čišćenjem vodom i svetim duhom, ne možeš baštiniti kraljestvo nebesko. Voda, to simboliše taj spoljašni deo čišćenja, jeli, moja dela. Međutim, sveti duh kaže, daću vam duha, daću vam novo srce, novu prirodu ću staviti u vas. Znači, više nećete imati prirodu koja ne poštuje Boga, imat ćete prirodu koja poštuje Boga, koja voli Boga i kaže, tada ćete hodati po mojim zakonima. Tit, 3. glava, Galacanima 2.20 i tako dalje. I ono što vidimo, recimo, u Rimljanima, 8. glava 28. stih, jedan najpoznatijih stihova i najzlopotrebljavanijih stihova. Kaže, sve izlaze na dobro onima koji ljube Boga. I onda ti izgubiš posao, i ljudi kažu, aha, izgubio si posao, dobit ćeš bolji posao. Nemam pojma. 29. stih kaže, šta je to bolje što će da se desi? Oblikovanje, šta je sve to što izlaze na dobro? Onima koji ljube Boga, sve izlaze na dobro i kaže da smo oblikovani na sliku Isusa Hrista. Galacijanima Pavle kaže da u vama se stvara Isus Hrist. Jeli? Oblikuje se u nama Isus Hrist. Oblikuje se u nama, jeli, želja da služimo Boga. Do sada ja nisam voleo Boga, međutim, sada se nešto promenilo. Odjedanput sam počeo da volim Boga i želim da vršim njegove zapovesti. Pre si mogao da grešiš i bolila te briga za to. Sada kad i sagrešiš, nešto ti smeta unutra u tvom srcu. Jer duboko u tvom srcu imaš želju da služiš Bogu. Duboko u svom srcu imaš želju da budeš ugodan Bogu. Jeli? Isus kaže da njegove zapovesti nisu teške. Jel tako? Kaže, moje zapovesti nisu teške. Sad razmišljam o tome, kako njegove zapovesti nisu teške. Pre nego što si bio hrišćanin pa si slušao ovim zapovestima, nije ti delovalo privlačno. Ja pre nego što sam postao nanovo rođen, čitam sve ove zapovesti, ja sam razmišljao, Bog ne želi da ja budem sretan. Bog je surov. Bog postavlja takve zahteve samo da bi nam uništio živote. Jeli? Međutim, desila se promjena u mom srcu. I desila se promjena u tvom srcu. Ti si jedan put to počeo da želiš, počeo si da voliš. I u tom smislu, zapovesti nisu teške zato što se desila promjena u tvom srcu. Sve staro je prošlo, gle, sve novo je nastalo. Dobio si srce od mesa, srce koje voli Boga. Sad zamisli ovu priču.
zamisli ovako da se ja pojavim, godišnjice nam je, ja se odem u prodavnicu ili gde god da se kupe cveće u cvećaru, sad znate koliko kupujem cveće, odeš u cvećaru, odem u cvećaru, kupim cveće, izaberem najlepše ono cveće koje Tanja voli, kupim tu neku bombonjeru i baš se ono potrubim, ulickam se, namestim se, nađem, kako se zove, rezervišem ono večeru negde i pojavim se pred našim vratima i zvonim na vrata i Tanja izlazi napolje, sva iznenađena, nikoli ne kupujem cveće, jedan put sam se pojavio sa najlepšim cvećem, baš se vidi da sam se potrudio, jel, da nije negde ubrao nekom komšinskom dvorištu. I došao sam, i on kaže, wow, kako si me obradao, to je tako divno tebe, to je tako lepo, pa što si to uradio za mene? To je bila moja dužnost za godišnicu našeg braka. Dobio bi jednu veliku šamarčinu, ako ne i nešto drugo, jel? Vidiš, gledaj, Bogu ne može, kad vršiš Božje zapovesti, ne možeš ih vršiti ako ih ne vršiš sa ljubavlju. Jer onda ih činiš u telu. A zakon je duhovan i moraš ga činiti u duhu, jer voliš Boga, jer to želiš. Ako ja izvršavam Božje zapovesti zato jer se bojim kazne, onda ne izvršavam Božje zapovesti. Izvršavam ih spolja, ali Bog gleda na srce i ne izvršavam Božje zapovesti. Ako vršim Božje zapovesti iz ljubavi prema nagradi, ni tada ne izvršavam Božje zapovesti, nego imam sebe kao objekat, jeli, a ne ljubav prema Bogu. Kad je moja žena počašćena? Kad kažem, jer te toliko volim, jer si mi ti sve na ovom svetu, hoću da učinim sve što tebi ugađa. I učini mi tu čast, izađi sa mnom na večeru. Jeli, to je ono srce. I činiš stvari, samo razmišljaj o tome, kad si se zaljubio, ili dok si još bio zaljubljen, nemam pojma gde ste, u kojoj ste fazi, ali kad si se zaljubio, ja se sjećam se, ja nisam volao da slušam Madonu i takve stvari. Bio sam heavy metalac koji me znate od onda, znate šta sam volao da slušam. I onda ja krenem da se muvam sa Tanjom i naput, aha, kao Madonna, pa sta, i ona slušala tu vrstu muzike. I onda ona, pa da, baš je lepo i ono, jedan put i meni to kao počne se sviđa, jeli? Stvarno mi se počelo sviđati. Nešto se desilo u mom srcu, da sam počeo da volim tu muziku. Ali zašto sam ja to zašto sam ja sad hteo da... Nije mi bilo muke više slušati takvu muziku. Zašto? Zato što u srcu se mi se nešto... Dobio sam ljubav prema Tani i počeo sam da volim stvari koje ona voli. To je hrišćanstvo. Ako je hrišćanstvo mučenje, ako osjećaš da vršiš Božje zapovesti pod teretom, nešto nije u redu u tvom razumevanju hrišćanstva. To mora bude ljubav. Jer ako nije ljubav, nije u duhu. I traži od Boga duha da promeni tvoje srce. 16. 17. stih. Znači, Bog rešava moj problem, radosna vest rešava moj problem dela, rešava moj problem srca, jeli, dobijam svetog duha, ali rešava i moj problem funkcije. 16. 17. stih, a postigao sam milost srđu upravo zato da na meni prvo me Hrist Isus pokaže svu svoju strpljivost za primer onima koji će živeti, koji će verovati u njega da postignu život večni, kralju vekova, besmrtnome, nevidljivome, jedinom Bogu, čast i slava u vek vekova, amen. Postigao sam milost srđe, šta ovde piše? Postigao sam milost srđe zato da bi mi Bog našao bolji posao, da bi mi našao moga partnera, za moj život, da bi učinio moj život komfornijim, da bih imao čarnu lampu koju mogu da protrljam pa da duh izađe iz boce i da ovako uradim prstima pa da on rešava moje probleme. Bog mi je pokazao milosrđe i prestao u mom životu da bi meni život bio lepši. Jel to to? Ne, kaže, postigao sam milosrđe zato da na meni prvo me Hrist Isus pokaže svu svoju strpljivost za primjer onima koji će verovati. On je postigao milosrđe da bi Pavle postao partner Boži u spašavanju drugih ljudi, da bi postao kanal Božje milosti, Božje ljubavi ka drugima. Kao ono kad imaš cev
jeli, pa imaš česmu. I sad, zašto je ta, tu ta česma? Da bi se otvorila, bi curila voda ljudima koji, koji treba da piju. To je razlog. Gledajte, mi svi želimo život koji ima smisla i koji ima smislenu funkciju. Želimo da, da moj život nekome ili nečemu nešto znači, da doprinosim postojanju. Jeli? I mi svoje, dajemo sebi raznorazne funkcije, jeli? Dajemo sebi smisao postojanja i tražimo razne smisle postojanja zato da bi nadomestili pravi smisao, pravu funkciju koju nam je Bog dao, koju smo mi izgubili. Stvoreni smo, stvoren si, da bi ti bio Boži saradnik ili u onom, u izvršavanju njegove volje. U prvoj Mojsijevoj 26, 27, 28 i druga Mojsijeva i tako dalje, kaže ovako, da smo stvoreni na Božju sliku. Druga stvar kaže, napunite zemlju. To je rekao Adamu i Evi. Šta to znači? Šta znači biti stvoren na Božju sliku? Kad si slika nečega, ti reprezentuješ to čija si slika. Jel' tako? Kad imam sliku Tanje, onda meni ta slika pokazuje kakva je Tanja. Jel'i? Svrha čoveka jeste, kad je stvoren na Božju sliku, jeste da reflektuje Boga Božjem stvorenju. Da predstavlja Boga, da predstavlja kakav je Bog, da predstavlja Božji karakter. Drugim rečima, da predstavlja Božju slavu, da pokaže kako je Bog divan, kako je Bog slavan. I zadatak čovjeku jeste bio da ispuni zemlju. Što znači, ako ja predstavljam Božju slavu kao čovjek i moj zadatak jeste da se multipliciram i da ispunim zemlju, što to znači da moj zadatak jeste da ispunim zemlju Božjom slavom. Jel' tako? To je bila Božja funkcija, to je ljudska funkcija. Bog je ušao u partnerstvo sa čovekom da čovek predstavi Božju slavu, da ispuni zemlju Božjom slavom. Međutim, šta se desilo? Desio se greh i čovek je počeo da predstavlja samog sebe. Dao je sebi neku svoju funkciju, svoje ciljeve i onda imamo zemlju kakvu imamo danas. Prestali smo da reflektujemo Božju slavu i počeli smo da reflektujemo greh. I da predstavljamo greh i da širimo greh i da punimo zemlju sa grehom. Jeli, i Bog je izbačen. Izgubili smo svoju originalnu funkciju i naši životi nemaju smisla. Tvoj život nema smisla. Ako ne vršiš Božju originalnu funkciju, tvoj život nema smisla. I ljudi sebi daju smislu, jer si stvoren sa time da postojiš sa smislom, sa svrhom, sa funkcijom. Daju sebi, ovo je cilj mog života, da izguram porodicu, da osvojim neku karijeru, da postignem ovo, da postignem ono, da imam novaca. Znači, razne stvari sebi stavljamo, ali to je sve prazno. I u Rimljanima 8.29.8 spomenju, u Galacijima 4.19 vidimo da se taj problem rešava. Oblikujemo se, Bog nas oblikuje na sliku Isusa Hrista. To je ono što Bog radi u tvom životu. Kroz raznorazne okolnosti, kroz bol, kroz patnju, kroz ovo, kroz ono, kroz sve što ti se dešava, Bog u tebi oblikuje Isusa Hrista. Je li tako? A šta je Isus Hrist rekao za sebe? Ko je video mene, video je Oca. Šta kaže Jevrejima za njega? Da je on otisak Božje slave. Otisak Božje biti. Što znači, ako ti imaš Isusa Hrista i ako se u tebi oblikuje Isus Hrist, u tebi se oblikuje Božja slika i Božja slava. To je ono što smo izgubili na početku. Funkciju. Da predstavljam Boga. Bog ti vraća nazad funkciju za koju si stvoren. Ne samo da je rešio problem tvojih greha, ne samo da je rešio problem tvog bezbožnog srca, nego obnavlja te za funkciju za koju su prvobitno stvoren i poziva te nazad da budeš partner sa njim u tome da se zemlja ispuni Božjom slavom. U Habakuku 2.14 kaže ovako, to je proročanstvo, da će se zemlja ispuniti Božjom slavom kao što se more ispunjava vodom.
Kaže, zemlja će biti ispunjena Božjom slavom kao što je more ispunjeno sa vodom. Kako će se to desiti između ostalog? I kako se to dešava između ostalog? Pa ja verujem kroz hrišćane koji dozvoljavaju Bogu da oblikuje Hristovu sliku u njima, da ih obnavlja na Božju Hristu sliku i koji žive za Božju slavu, koji reflektuju Boga u ovom svetu i gde god da se nalaze, gde god da se nalaziš na poslu, u kući, na ulici, ti predstavljaš Božju slavu. I tako se zemlja ispunjava Božjom slavom. Tako će tvoj dom da se ispuni Božjom slavom. Tako će tvoje mesto na poslu da se ispuni Božjom slavom. Tako će ova crkva da se ispuni Božjom slavom, što će biti hrišćana koji nisu samo živi, koji nisu skoncentrisani na sebe, na moj benefit, na moj korist, nego su kao Pavle, da, bio sam grešan, ali se ukazala Božja milost, obnovila me i dala mi, obnovila me za funkciju, ja sam predan tom funkciji, reflektujem Božju slavu, gde god da se Pavle nalazio, pojavila se Božja slava u Božjem autoritetu i on je sijao Božju slavu. Kao Jovan Krstitelj, jeli, koji je bio posvećen Božjem pozivu i gde se on nalazio, ljudi su znali, tu je Bog, tu je došao Bog i on je govorio autoritetu, zašto? Zato što je dozvolio Bogu da ga promeni i da reflektuje, da živi za tu funkciju. U Isusu Hristu imaš pravednost, pravedan si, imaš novo srce u radosnoj vesti i imaš pravi život koji je vredan življenja. Ovo je funkcija, ovo je život za koji vredi da živiš. Na ovo vredi potrošiti svoj život, na sve ostalo ne vredi. Neki će možda reći, ne zanima me, ali to je jedini način da budeš radostan, da budeš sretan, to je jedini način da budeš kompletan, jer nikada kao biće ne možeš biti kompletan, potpun, radostan, ispunjen Božjim mirom, ako ne živiš za funkciju za koju si stvoren. Jeli, traktor ne može da izigrava avion, ni avion ne može da izigrava traktor. Sretan traktor je onaj koji na njivi i ore. Sretan avion je onaj koji leti. Sretan čovek je onaj čovek koji živi za šta je stvoren. Kompletan čovek je taj čovek. I Solomon kaže, na kraju potrage za smislom života je rekao, boj se Boga i vrši njegove zapovesti. To je kompletan čovek. Jel hoćeš da budeš kompletan čovjek? Neka se radosna vest ne zaustavi na tebi. Ne ukaži Bogu, Bože, postoje mnogo nešto mnogo veće od mene. Hoću da živim za tebe, hoću da reflektujem tvoju slavu, menjaj moje srce, koristi okolnosti, seci, lomi, sve što nije na tvoju sliku, sve što nije na tvoju slavu, koristi me da donosim tvoju slavu gde god da se nalazim. I ja mali primer za kraj, Izaija 6. glava. Kad god u ovoj crkvi kažem Izaija, setim se, kad sam davno govorio Izaija, i onda je Eva se zvala, je li tako, Ljubanova majka. Ja rekao, otvorite knjigu proroka Izaije. I ona mi, iza čega? Ja se izvinjam, Izaija. Znači, sad uvek pazimo da kažem slepna. Znači, knjiga proroka Izaija. 6. glava. Šta se tu desilo? Izaija je ovde video Božju slavu. Znači, video je Božju slavu i koja je njegova reakcija bila? 6. glava, 5. stih. Rekoh, ja o meni propadoh, jer čovek sam nečistih usana, u narodu nečistih usana prebivam, a oči mi videše kralja Jahvu nad vojskama. To ono što se Pavlu desilo. Ja najgore od svih grešnika, propao sam, spasite me, vidio sam Boga, Bog je svet, ja sam potpuno grešan. To ono što se desilo, Izi, joj Bože, ti si toliko svet, ja sam toliko grešan, šta ću sad, propao sam. I onda dolazi evanđelje, radosna vest. 6. stih, jedan od serafa dolete k meni, u ruci mu žerava koju uze kleštima sa žrtvenika, dotače se njome mojih usana i reče, evo, usne je tvoje dotaklo, krivica ti je skinuta i greh ti je oprošten. Da li je ovaj seraf došao, aha, okej, okay, jeste, upravo si, vrati se nazad dole iz ove vizije, izađi, uradi ovih, ne znam, 50 zdravo Mariji, 20 sklekova, uradi sve ove stvari i onda ćemo vidjeti šta ćemo sa tvojim grešima da uradimo. Ne, Izaija je samo vidio svoje grešno stanje i zavapio za pomoć. I on rekao, okej, okay, rešili smo problem. Tvoji greši su sagoreni, izgoreni, nema ih više.
Evo, dodirnuo sam ti sa žeravom. Evanđelje, radosna vest u Starom Zavetu. I onda, šta se desilo? Osmi stih. Tad čuh glas Gospodnji. Koga ću da pošaljem i ko će nam poći? Ko će da ide za nas? Koga da pošaljem da izvrši našu volju na zemlji? To Bog govori sam sebi u množini. Koga da pošaljem, ko će ići za nas? I vidiš, danas Bog upućuje taj poziv tebi. Koga da pošaljem? I danas se on pita, koga da pošaljem? Ko će ići za nas? Isus je rekao, molite. Isus nije rekao da je problem u žetvi. Mi uvek kukamo, nema ljudi, nema. Ali Isus je rekao, molite se za radnike u žetvi. Jer je žetva velika. Ljudi, žetva je velika. Bog hoće da radi velike stvari. Međutim, problem nije što Bog neće da radi velike stvari, ne, da ne, nema koga može da dosegne. Problem je što nema radnika. Što ljudi neće da idu. Što su ljudi sretni, da, Bože, spasio si me, promenio si moje, oprostio si moja nepravedna dela, dao si mi novo srce, jedem u nebo, je, to je to. I sad, Bože, pomozi mi u ovom, Bože, pomozi mi u onom, Bože, ovako, Bože, onako, i kao Bog ne uradi, onda smo mi još ljuti na njega. Ali Bog, onda si promašio poentu totalno. Nešto da ti kažem, u tebi mora da se dešava transformacija, jer ako je Sveti Duh u tebi, Sveti Duh će u tebi praviti transformaciju. Ako nema transformacije, ako nema promene, onda postoji pitanje sebi da li je Sveti Duh u meni. Ili Pavle kaže, ispitajte sami sebi da li ste u veri. Sveti Duh u tebi će praviti ovu transformaciju, da odgovaraš zajedno sa Izajom. Ja rekoh, evo me, mene pošalji, evo me, mene pošalji. Sveti Duh će u tebi to mora da radi, ili to je što Sveti Duh radi. Da li dozvoljavaš Svetom Duhu? Dozvoli Svetom Duhu da dođeš pred Boga i da kažeš iskreno, Bože, šalji mene. Želim da budem tvoj partner u donošenju kraljevstva nebeskog na ovu zemlju. Jer je rekao, približalo vam se kraljevstvo nebesko. To je ono što Bog hoće. Da kraljevstvo nebesko osvoji srca ljudi, ali je odabrao da to radi u partnerstvu sa tobom. U partnerstvu sa tobom. I to je tvoj izbor. Tvoj život može biti avantura, i da ima veće značenje od tebe samog, ili tvoj život može biti samo od tebi. I tvoje hrišćanstvo da bude samo od tebe. Ako je tako, onda si promašio hrišćanstvo. Jeli? Šta dalje? Šta dalje? Nemo čekat na pastora. Nemo čekat na crkvu. Ti si Božje dete. Bog u tebi obliku Isusa Hrista. Gde god da se ti nalaziš, tamo donesi kraljevstvo nebesko. Tamo donesi Božju slavu. Tamo reflektuj Božju slavu. Ne treba ti ničija dozvola za to. Ne treba ti ničija dozvola. Jednostavno, budi to. A drugo, može se, javi se pastoru. Reci, ej, ja neću da živim za sebe. Ja hoću da budem korišten. Ali nemam ideje kako. Hoću. Evo, javljam se. Javljam se, koristim. Evo, tu sam, na raspolaganju sam ti. Jeli, uključi se, reci Bogu, Bože, evo, šalji mene, evo, bit ću radnik u žetvi, samo reci reč, gde me pošalješ, tamo ću ići. Jeli? I uvek, u odnosu prema ljudima, prema svojoj ženi, prema svojoj deci, prema svojim kolegama na poslu, kad odaću u prodavnicu, kad si na ulici, autobusu, gde god da se nalaziš, samo razmišljaj da tvoj odnos sa njima bude takav i da ono što radiš bude tako da im predstaviš Boga i da oni o Bogu imaju lepo mišljenje kad im ti predstaviš Boga. Jeli? I zadnja stvar jeste, Bog te obnovio za funkciju, međutim, ovo pitanje da ostane u vazduhu. Da li sam ja ta česma koja ostala zatvorena i milost ne ide dalje, nego se zadržava ovde? Ok, hajde se molim. Bože, hvala ti što jednostavno ne zaslužujemo ništa, ne zaslužujemo tvoju milost. I tome jeste milost, ne zaslužujemo je. Jeste mi to, Bože, priznajemo, ne zaslužujemo tvoju milost.
Hvala ti, Hriste, što si dao svoj život za nas. Živo si pravedno i umro si za naše grehe. Primio si na sebe svu kaznu i Bog Otac te je tretirao kao da si ti zaista sve to uradio. A nas tretira kao da smo živjeli pravedno. Hvala ti, Hriste, za to. Hvala ti što možemo da se odmaramo u tome, što kad nas Satan optužuje i kad padnemo, možemo da kažemo moj greh je obrisan, moj greh je očišćen i ja sam pravedan u Isusu Hristu i možemo odvažno da pristupimo tebi, Oče. Hvala ti za to. I ne daj da nas Satan prevari da ne verujemo u to. Bože, ja te molim za svaku osobu ovde da svaki od nas zaista budemo kanal tvoje ljubavi, tvoje milosti ka drugim ljudima, da zaista živimo za tu svrhu za koju si nas stvorio, da budemo tvoji predstavnici na ovoj zemlji, da budemo tvoji ambasadori, kako Pavle kaže. Da naše živote isijavaju tvoju slavu, da isijavaju tvoju dobrotu, da isijavaju tvoju milost, da isijavaju tvoju ljubav. I ljudi kad gledaju na nas da kažu zaista možda i ne verujem u tog Boga, ali njihov Bog je dobar, njihov Bog je divan, njihov Bog je veliki, vredan toga da bude sleđen. Obnovi nas, menjan svojoj milosti sa svojim svetim duhom. Molimo te to i zahvaljujem ti u imenu Isusa Hrista. Amin.